Potraga za novim zvezdama počinje. Evo nama najgledanijeg takmičenja na ovim prostorima, Zvezda Grada! Ali ove sezone... Marija Šerifović! Stvari su drugačije. Jelena Karleuša! Jer novi članovi žirija... Nemaju zajednički jezik. Znači, munjena sam. Sve vreme bio u falšu i to onom krvi iz uši u falšu. Jelena, mislim da nisi u pravu. Ima Jelena, uvijek ima šta da kaže. Tako je, bre, reći joj. Jelena, izvini, molim te, ali Marija toliko tamo pravi haos. Ti si bila muzika za lift. Ovo je baš bolelo, majke mi. Dobro, što si citnate? Ovo ti je sad rekao neko koji ima izuzetno bezobrazan stav prema svima, a to je Marija Šerifović. Nove zvezde Granda uskoro.